Danas sam ovde sa svojim kolegama došli da uputimo zahteve nadležnim institucijama koje mogu da nam pomognu. Znači, uputit ćemo tri zahteva danas odavde, potpisat ćemo ih ceremonijalno i uputiti prvi zahtev ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Ivici Dačiću, da nam pomogne i hitno reaguje kako bismo panik tastere iz vozila GSP-a, video nadzor i GPS sistem umrežili hitno sa policijskim stanicama širom grada. Jer to je jedini način gde bismo mi 24 sata u toku dana, svakoga dana, imali podršku policije i, ne daj Bože, hitne pomoći ako je to potrebno. Drugi zahtev upućujemo gospodinu Nikoli Selakoviću, ministru pravde, da se hitno pooštri kaznena politika za počinioce krivičnih dela za remećenje javnog reda i mira, odnosno u slučaju napada na vozače ili putnike, kao što je se dešavalo u vozilima. I treći zahtev upućujemo gospodinu Siniši Malom, predsedniku privremenog veća grada Beograda, da nam pruži maksimalnu podršku kako bi se sve ove naše akcije sprovele u delo. Mi smo sa njim do sada razgovarali, upoznati sa našim zahtevima i obećao je podršku. Mi očekujemo.